Kamo ljudi će vidjeti. I Nikolo! To je Nikolo, ti imaš da ti znala dečko. Nikolo, hvala. Pogledajem carnika Srbije. Prvo godinu. Evo ti iza Ivanović Miloša. Prvo godinu. Ja da ne mi ovo što vaše. Evo se dames. Ljube, uvođi vam. Ja ne sam zelo. Pamti ti. Kad napuniš 20, bit će to 20. Ne se za 20. Šta kažemo za Zoki? Gde je Zoki? Ciganče je. Pamo. Odmah da mi se ljutiš. Thank you.